Mislim, uvek ljudi samo arbajt. Posao, kuća, posao. Nema ko Beograd 24 sata da živi. Beograd je najjači grad u Evropi, pa tek posle Amsterdam. Danas pričam sa ovom medicinska sestra, ne znam šta je, kako se zove, tamo za ruku što je bilo na drugoj nekoj strani, što gips nešto stavili, nebitno. U stvari napravili, pa sledeća terapija stavit će mi to. To je sve u okviru terapije, nebitno, ja ne razumem toliko. Da, htio sam samo da dodirnem, kada pomognem da se istiram sa malić prstom, drugom rukom, kao zavoj ide jedan, drugi, pa neka žuta traka, pa opet crno, pa opet skinu taj crni, pa opet ostane druga crna boja, bleđe. Mislim, majstori su izgleda neki carci. On kaže, ne, a to mi se predešao, ne, kao to ne sme, rukavice, znači, niko nije higijenski, nije dobro, a pazi, ruka je skroz u ovim zavojima raznim, i u nekim, ne znam kako to zove, čas hladno, čas toplo, nebitno. Ne kaže, nije to kao, znaš, kao i ranije dok sam gledao u početku, dođem, preseku samo zavoj i odmah ove, kako se zove, higijenske one. Ja znam da sam ovdje 48 franaka, tačnije, to je 50 nešto evra, platio ove makarice obične, kao neki pelikan, znači za nos, one male makarice. A koliko ne koštaju ove njihove tamo medicinske. Znači one predamnom otvore, samo preseku zavoj ili već da mi kao zaviju prst i direktno u kantu, u belu bacaju. Šta će zemlja uređena kod nas, ko zna kako bi, ali dobro, ne mogu da grešim dušu, mi što imamo stručake, nego što oterali sve. One koje nisu oterali, one su otvorili privatan biznis. Kao što sam davno u Banja Luci, pred 20 nešto godina, znam doktor, dođeš, znaš, nemamo te lekove, prepiše ti, nemamo, ili već a te onda pošalje u privatnu kliniku, pa prepodne radi u državnu bolnicu, a popodne u svoju kliniku. Onda se uzme pare za sve. To je znači bilo kad sam živio u Banja Luci još prije 24 godine. Strašno. I da, što sam teo da kažem za ovo iz Luksemburga, šta je reč? Stao mi mozak. Zaboravio sam, nebitno. Kažem koliko je, eto, ode mi misle nebitno. I kažem, pade noć, ne vidi se ništa. Nema dede. Uvijek neke fore imam inspiraciju za film, sad još moji drugari, neki prijateljice, ili više neke, koji prihvate to moje zezanje i onda to nema kraja, šali i sve. Znači, smejte se, volite se. Naravno, ne možeš da smeješ kolud na brašno pored problema, znači. Gledajte nekog, se opustite sportom, ponekad popite čašicu oko treba. Sve je bolje nego stres, jer od stresa priroda, voda, u kraju vode, prirode, šetnja, obavezno, svaki dan. Naterajte sebi kada se spava, ako se baš spava 1, 2, 3, ja moram nekad da restartujem organizam, ali ljudi, čuvajte zdravlje sve, a onda pare, sve dođe sa zdravlje i sloboda su sve, a od stresa svaka bolest dolazi. Tako da, eto, milion puta sam pričao o tome, ali da ponovim, svako dobro.